bez vode i dalje viši delovi grada Mokranjčeva i naviše pokušavamo da stupimo u kontakt sa JKP Najsusom. Veze su zauzete, pretpostavljam, i zbog, hajde kažem, uznemirenja i zbog građana koji žele da dobiju informaciju. Potrudit ćemo se da u najkraćem mogućem roku, najneposrednije možemo da čujemo kada bi voda mogla da stigne posle velike havarije koja se dogodila na magistralnom cevovodu. To je ona najsvežija vest. Kao što smo najavili, u narednih 20-25 minuta moćete da postavljate pitanja koje vas muče. Ukoliko imate neki pravni problem, ukoliko nemate dovoljno para da zakucate na vrata advokata, ukoliko želite da nađete pravi put za vaš problem, za rešavanje problema, širom otvorena vrata Pravnog centra Niš. Igor Milosavljević, to je bila praksa, bit će u buduće svakog petka, odgovarat će na pitanja koja su umeđu vremenu pristigla, ali i otvorit ćemo neka vrlo važna pitanja ovde i o nekim problemima onako posebno da govorimo. Odmah otvaramo telefone za direktno telefonsko uključenje 415-0703. On sa timom svojih saradnika i sa saradničkim advokatskim kancelarijama učinit će sve da vam potpuno besplatno izađe u susret i pruži maksimalnu pomoć. Da li je potpuno besplatno i dalje, Igore Milosavljeviću? Dobro jutro. Naravno, i bit ću uvek. 060-14-11-180, je li tako? To je taj telefon. Ili postavimo Sabornu crkvu. U porti Sabornog hrama nalazi se, da, kancelarija, je li tako? Tako je, a ja bih zamolio samo da se čujemo dan ranije u odnosu na dan kad bismo trebali da se vidimo. Čisto zbog toga, zbog obaveza na redovnom poslu, da ljudi ne dođu po ovoj temperaturi, a da ja nisam tu. Dobro, šta je ono bilo aktuelno prethodne nedelje? Što bismo mogli da izvojimo za početak, pa ćemo postati sa nekim konkretnim pitanjima da... Ako dozvolite, ono što se sinoć desilo, pošto sam bio tu prisutan, ulica Dušanova, saobraćajna nezgoda, gde je čovek iz sebi samoznanih razloga, crn Mercedes sa zatamljenim staklima, ušao pod punim gasom, verovatno ručnom kočnicom, zato što je krenuo dim sa zadnjih točkova, udario parkirano vozilo i nastavio u cik-cak da se kreće prema gradskoj bolnici. I tu je veliki problem što se tiče ne samo bezbednosti u saobraćaju u gradu, nego što se tiče bezbednosti saobraćaja generalno na autoputevima. Možete kažeš, to se desilo sinoć, Igore? Sinoć u 9. 9 i nešto. Puno naroda na ulicama. Puno naroda, pretpostavljam. Pa tada, pošto sam igrom slučaja se ja tu našao jer blizu stanujem, nije, Bogu hvala, bilo toliko ljudi, ali je zaista to bilo katastrofa što je on uradio. Eto, to su te informacije koje dobijemo iz prve ruke. Neko je sa nama na direktnoj telefonskoj liniji. Halo? Iz vodovoda informacije Zorana. E, dobro je, Zoran Ignjatović Bubi, najsvežije informacije iz Niškog vodovoda, kako glasi? Evo ovako, tokom kasnijih večernjih sati došlo je do havarije na magistralnom cevovodu, praktično u onom delu gde se i pre otprilike nedelju dana desila slična havarija, to je deo oko Gavrovačkog puta. Posledica je tada je tokom noći ostalo bez vode, ostao dobar deo korisnika u drugoj, trećoj i četvrtoj visinskoj zoni. Mi smo negde otprilike oko dva noća završili radove i krenuli smo opuštanjem vode u sistem, opuštanje kao što, nažalost, znate iz prethodnih situacija, ide dosta sporo, jer time u stvari stvaramo i obezbeđujemo mogućnost da ne dođe do nove potencijalne havarije. Šta to znači? Znači da će naši korisnici u drugoj visinskoj zoni dobiti redovno vodosnadevanje negde do podneva najkasnije, a tokom dana se očekuje regulisanje vodosnadevanja i za korisnike u višim delovima, to je u trećoj i četvrtoj visinskoj zoni. Naše autocisterne se nalaze u Mokranjčevoj ulici i u Njegoševoj ulici, kruže praktično tu, ukoliko bude naravno potrebe, a ima je svakako biće angažovanja i dodatnih vodocisterni, o čemu ćemo informisati sve naše korisnike putem medijskih kuća. Još jednom da ponovim, veća havarija na magistralnom cevovodu FI-300, zbog koje je druga, treća i četvrta visinska zona tokom noći ostala bez vode. Naši korisnici u ovim delovima grada mogu da očekuju tokom dana regulisanje vodosnabdevanja, kvar je saniran, ali moramo da veoma postepeno i pažljivo upuštamo vodu u sistem.
Zahvaljujem vam javljanju na ovoj informaciji. Bila ovo, dragi prijatelji, najsvežija informacija iz vodovoda. Kao što ste čuli, oko podneva svi korisnici u drugoj visinskoj zoni dobit će vodu za piće. Mi se vraćamo. E, sada, 415-0703, ukoliko i vi imate neko pitanje za pravnika iz Pravnog centra Niš Igora Milosavljevića, samo izvolite. Malo prepomenuli smo bezbednost na autoputevima. Bezbednost bi trebalo da bude veća, budući da su najavili merenje prosječne brzine od naplatne rampe do naplatne rampe, koja bi trebalo da bude 120, odnosno, kako se zagovara, možda i 130 km na sat, vrlo brzo, ali još ta odluka nije doneta. I šta je proba pokazala, Igore? Proba je pokazala da, ja se izvinjavam zaista, ali bit ću krajnje iskren. Može da vozite 180 i da stanete na zadnju pumpu ispred Bubanj potoka, da popijete kafu i da imate vreme koje je predviđeno da stignete do Bubanj potoka od Najsa. Verujem da je to bio test, a ne praksa. Naravno, nikom ne preporučujem da vozi tom brzinom. Kod nas je veliki problem i presretača. Prvo... Dobro, presretače bi trebalo da imaju neku funkciju bezbednosti u saobraćaju. Imaju funkciju bezbednosti ugrožavanja saobraćaja. Kako? Pa jedino ako ih vozi Schumacher. Zato što, konkretan primjer, gospodin koji mi je dozvolio da ovo ispričam, koji je advokat, koji je krivičar, išao je iz Niša ka Beogradu, vozio je, postoji ona 10% brzina koja može da se prekorači. Znači, nije vozio 120, vozio je možda 125, 120 ili 130 na sat. Presretač, bukvalno, crni BMW sa zatamljenim staklima mu se zalepio za zadnji deo vozila. Išao uz njega. S obzirom na posao koji se bavi, s obzirom na osobe koje zastupa, pričam opet, to je vrlo specifično zanimanje i vrlo su specifični predmeti kojima se on bavi. U jednom trenutku on se osetio ugrožen i usporio brzinu. Vozilo je... Ostoje, kažeš, Igor je pomislio da nije neko tu, da mu zbog postupka koji vodi preti, ugrožava život. To je pomislio, pretpostavlja. Pa, verovatno, da, da. Da, i šta se desilo? Ne mogu njegovu ime da kažem. I kakav je epilog? On je usporio brzinu. Ali je vidio ono plavo-bele lampice, plavo-crne lampice? Nema rotacije, nema ničega. Vozilo je iza njega i usporilo brzinu. Kad je on to video, onda je nabio pun gas, pošto vozi, inače, ovako, poprilično jači auto. Češ, kao što obično advokati voze poprilično jače automobile. Neki, da. Neki, dobro. I stao je na prvu benzinsku pumpu. Tek tada su došli i upalili rotacijona svetla, prednja, blinkajuća. I nije mu je laknulo? Nije mu laknulo. Nego je podneo prijavu. Zato što su mu ugrožili bezbednost. On je osetio da ga neko prati. Nije prijatno. Postajemo reći, uopšte nije prijatno. To merenje, da me ne shvatite pogrešno, apsolutno podržavam sve mere koje se tiču bezbednosti saobraćaja. I apsolutno, Igore, ja mislim da ukoliko vozimo brzo i ukoliko naiđe presretač sa onim upaljenim svetlima koje blinkaju, kada nam stavljaju do znanja da je reč o policiji, mi smo napravili prekršaj i to je, jel da, legitimno. To je tako. Međutim, ako se ne upale svetla... A džabe oni zaustavljaju nekog, ja se izvinjam ako mi dozvolite. Samo da kažem, to je bilo pre 2 ili 3 godine. 1. maj je bio i Soko Banje sam se vraćao. Oni su parkirali policijski auto. Upali su rotaciju na svetlo. Ova policajca su uživali unutra. Međutim, na to mesto gde su oni bili pozicionirani i sa pravca Niša i sa pravca Soko Banje, svi ste videli rotaciju. I smanjuju te brzine jer ne znate šta se dešava. I oni tako na taj način, svakim čast, preventivno deluju da niko ne bi velikom brzinom ulazio u deo gde jednostavno ne može da kontroliše svoje vozilo pri većoj brzini. Iz različitih razloga. Ja kažem još jednu vrlo dobru stvar u Nišu. Radi grupa ljudi na čelu sa izvesnim Igorom Jovićem, našim sugrađanom, jednu vrlo korisnu stvar za bezbednost u saobraćaju, zato što obaveštava
obaveštava građane putem Facebooka gde se nalaze policijske patrole. Ja to doživljam kao jednu pozitivnu stvar koja pomaže da ljudi, jel da, prilagode brzinu uslovima puta, da ne prave prekršaje, da ne sedaju za volan, a, boga mi, sinoć je ono, saobraćajna policija po pitanju bezbednosti, sudeći po onome što sam imao prilike da vidim i pročitam, odradila dobar posao jer promenila 10 lokacije, bilo je i Levka, bilo je i kontrole i radara, ali eto, uprkos činjenici i svemu tome, sad se nam ispričali jednu situaciju koja nije ni malo bezazdana. Neko je sa nama, Igore. Ajde, sad čekajte minut samo da Igor... Ne. Da čujemo gledalca. Tako je. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Batrđiko. Saša, ovde pozdrav tebi i tvom gostu, Saša iz Medoševca. Drago mi je, izvolite, Saša. Jeste, gospodin advokat, ali već ste zakačili temu oko bezbednosti saobraćaja, ja tu ne mogu da ćutim, iskreno da vam kažem i bit ću kratak. Bezbednost saobraćaja je katastrofalna u celoj Srbiji. Zna se, ako je presretrač za brzinu ili bilo šta, dužan je da bude obeležen i jasno da pokaže da je policija i da zustavi pomenuto vozilo. To gospodin advokat zna. Znači, ja sam dužan da ukažem ko sam i šta sam. A svako vozilo je na ovaj ili onaj način označeno, pričamo o službenim vozilima. Nastavljam dalje, to je za autoput, to važi isto i za grad, a grad nam je haos, ne samo ovaj Niš naš, nego bilo koji grad. Biciklisti idu gde stignu, bilo kojim pravcem, vozila se parkiraju bilo gde, da li je to parking, da li je to na sam kolovoz. Ja shvatam moje nekadašnje kolege da rade posao koji i ne bi trebalo da rade, podrazumevaju i znaju o čemu pričam, ko sluša, nemamo ni jednog policajca, recite mi za 24 sata da li ste videli nekog policajca. Ne pričam sad trenutno ni špilu. To je obezbeđeno uvek bilo i te manifestacije su uvek bliže obezbeđene maksimalno. Saobraćajce jesam video i saobraćajce redovno viđem, ali to je i zbog prirode posla kojim se bavim, pa idem gradom. Tako je. Saobraćajce da, ali kažem ono, svakog dana sam na nekoliko lokacija u nekoliko gradskih kvartova, tako da po prirodi stvari mora da ih vidim. Tako je, izvolite meni u svoje pozicije. Pozornike, pešake da prošetaju ulicom, da ih vidim u redovnoj pešačkoj patroli, ja to nisam vidio davno. E, tako je, tako je. E, toliko, gospodine Žiko. Hvala. Hvala. I što se tiče parkiranja i što se tiče tog haosa, imamo novosti po pitanju parkiranja. Ta gradska parking zona se povećava i bit će obuhvaćena i Mokranjčeva ulica, ali o tome ćemo u ponedeljak sa gospodinom Markom Jankovićem, direktorom parking servisa, više da pričamo. Eto, to sam sam hteo da kažem. Komentar. Gospodin mi uze reči iz usta, verujte. Znači, što se toga tiče, pogledajte motoskup kad se održava. Oni koji nisu iz Srbije, ljudi nose fluorescentne prsluke, nose kacige, nose one jakne koje nose inače bajkeri ili motoristi koji su zaštitne sa postavom, a naši voze u majicama na bretelama bez kaciga, bez ičega. Znaš ti, Igor, aj se budemo realni. Isto biciklisti. Koliko košta fluorescentne prsluke? 300 dinara kod Kineza. To nisam vidio, fluorescentni prsluk na biciklisti, pite Boga od kada. Niste, normalno, niste videli ni svetla. Nisam video da većina biciklista, bez obzira što postoji pešačka staza na Banjskom putu, na Bulevaru Svetog cara Konstantina, većina biciklista, bez obzira na tu pešačku stazu i biciklističku stazu, i dalje vozi magistralno. Naravno, niste videli ni fluorescentni prsluk noću, niste videli ni svetla. I niko ne shvata da ne dao Bog da se desi. Taj koji vozi auto će izaći iz zatvora. Sa groblja se niko ne vraća. I da je to njihova zaštita, da oni time sebe štite. Ja ne znam zašto je biciklista. Ja sam biciklista. Ja nemam auto. Kad idem po gradu, krećem se biciklom ili pešice. Ako on ne smatra da treba da se obeleži, jasno,
da ga neku oči, Igor, da bi zaštitio svoj život. Igor, se već stavljate fluorescenti prsvuk u odelu ili majici? Ne, stavim ga na zadnje sedište, se vidi. Da, da stoji tu, da bude. Ajmo pošteno. Posle ratove ga nosim. Pošteno, verujem da noću stavljate to. Noću. Na zadnje sedište. Dobro. Da čujemo vas, dobro jutro. Dobro jutro, Saša Polović iz Medoševca, samo u vezi sa parking servisom, da dopunim ako mogu. Ajmo brzo, kratko, jasno je zbog drugih gledalca, može. Pominimo Nade Tomić, ulica onda kod rodne kuće, odnosno kod Mirjane naplata. To je dvosmjerna ulica, ali onda može samo jedno vozilo da prođe, zato što parking servis ima park i s leve, i s desne strane, i u nemogućnosti je čovjek nikako ni da se okrene, niti bilo šta. Mokranjčeva, pa dobro, doći ćemo i gore skroz do Vinika, možda će da dođu. Hvala Bogu, neka trepaju dok može da trepaju. Doviđenja, prijatno. To je ta reakcija, sasvim očekivana kada je reč o parking mestima i parkiranju, sasvim očekivano, što kaže, doći do Vinika, polako, korak po korak. Dobro, juče smo imali jedno pitanje, juče smo razgovarali o katastru i izmenama zakona o katastru i Igore, sasvim očekivano razgovor se pretvorio u stalno nerešene pravno-imovinske odnose, taj ciklus prijavljivanja, ozakonjenja je u toku, ne znam koliko hiljada, desetine hiljada predmeta je tu, međutim, mnogi predmeti su i dalje u ćorsokaku oko nasledstva. Prvo, nasledstvo, ozakonjenje. Tokom čitavog leta najveći broj građana se žalio i tražio tu pomoć. Kako, na koji način ozakoniti, a to je aktuelno i sada. To će biti tema, da odgovorimo gospodinu koji se juče javio na to pitanje, koje pitao to, a sada još neko. Halo. Halo, u programu ste, izvolite. Da li me čujete? Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite, u programu ste. Poštovanje za vas i vaše gosta. Zahvaljujemo. Pitanje za gospodina Igora, samo kratko. U vezi kuće, šta znači bruto korisna vrednost i neto korisna vrednost? I kada se prodaje, da li se prodaje površina upotrebljiva ili na bruto korisnu vrednost, znači debljina zidova i terase i tako dalje. Da li bi to mogao da mi objasni malo? A sad ću ja nešto vas da pitam. Da li bruto podrazumujete ono od zida do zida, spoljnjeg zida, kao kad, na primjer, radimo ono crtanje plan kuće, pa kad kažu kuća ima toliko kvadrata, a vi kažete pa nemoguće toliko kvadrata da ima, kaže da, to se mere spoljne one ivice, jel na to mislite, bruto neto? Upravo, zato što radi se o jednom naslednom delu, jel me čujete? Da, nasledni deo, dobro, zanimljivo. Znači, sada taj drugi naslednik bi meni objašnjava da je bruto površina koja je bitnija nego neto površina, u stvari površina koja se meri po podovima, što ono koristimo, tako, mi ne možemo da koristimo, da sedimo na zid, na temelj, na to. I koliko znam, uvek ti porez plaća na upotrebljivu površinu, ne na spoljne dimenzije. Spoljne dimenzije ide valjda samo kao dimenzije, jel? Ja isto tako mislim kao i vi. Korisna površina je korisna površina, ona kvadratura u kojoj živimo. Neto je neto, pa možda imaš debele zidove 30 cm na pola metra, metar. Dobro? Evo, ja tako isto mislim kao i vi, ali bilo bi lepo da Igor to, ako može, protumači. Ajmo, Igore, da protumačimo sve to. Hvala vama što nas gledate. Idemo dalje, 415-0703, dok Igor odgovori na ovo pitanje, spremite novo. Što se toga tiče, to bruto i neto upotrebljiva površina je bila jedan način na koji su ljudi ranije, koji su radili novogradnju ili nadogradnju, pokušavali da izvuču više para. Inače, postoji površina stana. Uključujući terase, apsolutno ste u pravu. Uključujući terase, balkone, kako god ih zovemo, nešto je terase, nešto je balkon, zna se kako se računa po zakonu o građevini i to je ukupna površina koju jedan stambeni objekat ili porodična stambena zgrada, kako sam ja gospodine razumeo, ima. Nema dve površine, ima jedne. I to se, Igore, da se razumemo, i to što je korisna površina, to što smo unutar kuće od zida do zida izmerili, uključujući terasu i neki balkon, to je ono što se nasleđuje, kvadratura koja se nasleđuje, površina na kojoj se plaća porez, je li tako?
nešto što je u optici. Plaća se porez, a sa druge strane imate u novije vreme, mislim u novije vreme, to je par godina unazad, naše geodete su unapredovale u tom smislu. Oni laserskim putem snimaju, znači puste laser koji se odbio od zidova, tako da nema više razvlačenja metra. I tu smo opet ušli u problem. Verujte. Jer ono što je ranije rađeno putem metra, sad se ne podudara što se radi putem lasera, koje je mnogo tačno. Pogotovo u društvenim stanovima. I ljudi imaju velike probleme za uknjiženje. Ali da sad ne bismo išli u digresiju i preporučujemo gospodinu da sa konkretnim problemom se javi Igoru i da zakažete neki sastanak sutra, preko sutra. Postoji jedna površina, to bruto i neto postoji kad se isplaćuje zarada, a ne kad se tiče kuće. Bruto postoji takođe kada se pravi projekat kuće i kada se plaća porez, jel da? To znam vrlo dobro, jer sam porez na kuću. Pa ja bi drugačije platio rekao na bruto. Kako su izmerili spoljni, i meni bilo to nejasno, rekao, to velika kuća. Kaže, ne, to je to. Tako da znate, Igor. Znam, ali ne bi upotrebio izraz brut u tom smislu. Ima jedan turcizam koji bi bio adekvatniji. Da, znamo taj turcizam, ali nema, jesmo u programu uživo. Šta možete da pomognete ljudima koji imaju volju da ozakone, ali imaju brdo problema? Mnogo je takvih problema, oko 1000... koliko sam čuo od gospodina Stankovića, možda i više od 1000 slučajeva, gde je jednostavno na teritoriji grada Niša, gde jednostavno ne može da se zaokruži ta papirologija, gde ne postoje, ono što se kaže, saglasnost svih vlasnika, naslednika, gde se jednostavno ne zna ko je bio prvi vlasnik i tako dalje. Gde ih nema tu jednostavno. Mogu iskreno da vam kažem. Kažete. Evo ovako. Mnogo ljudi je dolazilo u pravni centar Niša. Prvo, problem je što su ljudi maltene pisali neke sporazume na kafanskim salvetama da bi se proširili ili da bi uzeli nešto. Gde su svi pomreli i njihovi naslednici pošteni, to nije ulazilo za ostavštinu. I sad imate drugo, treće koleno gde ljudi apsolutno nisu vlasnici toga. Te treba da pokrenu novi ostavinski postupak za naknadno pronađenu za ostavštinu da bi mogli sa čovekom koji je zaista u posedu da reše pravno-imovinske odnose u najboljem interesu tog čoveka, ljudski i prijateljski. Dalje, što se tiče ozakonjenja, veliki je problem. Takođe, što mnogi ljudi su ulazili u posed bez ikakvog ugovora, bez ičega, i gradili kuće na tuđem zemljištu. I sebi znanih razloga. Pa, bilo je tu nekih ugovora, prodat ću ti sve, to što vi kažete, imamo i takve slučajeve, slušali smo uživo, gde su se dogovarali i određeno zemljište, kupili, a da adekvatno, nije ugovorima, dogovorima, papirima pokriveno, neovereno, i jednog trenutka neki naslednik gleda papir i kaže, izvinite, ovo je i dalje moje vlasništvo, ostaće moje vlasništvo. I poteže se pitanje. Jer ono nije validan dokument kojim je kupljena ta zemlja. Jer teško da neko može tek tako lako da uđe na tuđu njivu ili sparcelisanu njivu za plać i da počne da gradi kuću. Mora da kupi neko parče, plaćamo ceh tome što nismo želeli da angažujemo pravnike, advokate ili to, nego smo sami, kao što malo preko ste za kafanski stol. Pretpostavljam da je to to. Jeste. Problem je u tome što pozitivni zakoni Republike Srbije, generalno gledano, ja ne mogu da pričam o ime Republike Srbije. Međutim, čisto sumnjam da će nekome da bude srušen stambeni objekat. Porodična kuća. Ali sa druge strane, Republika Srbije je vrlo vešto odradila propise što se tiče nasleđivanja i sada kad je u pitanju pravni promet nepokretnosti. Da vi kad odete kod notara, da biste zaključili ugovor o doživotnom izdržavanju, ugovor o poklonu, ugovor o kupovini, ugovor o bilo kojoj vrsti prometa nepokretnosti, odnosno gde je predmet, ja se izvinjam, nepokretnost. Da, da. Vi morate da imate izvod iz posjedovnog lista, iz katastra. Odnosno posjedovni list, izvinjam se, iz katastra. Samim tim, ukoliko taj objekat nije upisan u katastar, vi možete da živite u njemu, ali ne može da bude predmet pravnog prometa. Tako da faktički ne možete raspolagati njime.
Ne možete ga staviti pod hipoteku da biste uzeli kredit. Ne možete da ga prodate, ne možete da ga poklonite. Ne možete da ga stavite u ugovor o doživotnom izdržavanju kako bi bio predmet tog ugovora. Džabe ga stavljate u testament zato što kad se otvori testament taj objekat ne postoji. Ili parcela njiva, nepokretnost, znači ne mora samo objekat da bude. Samim tim, na jedan vrlo lucidan način, država je ograničila raspolaganje faktički postojećom imovinom u vlasništvu nekih ljudi i na taj način ih latentno primorala da moraju da uđu u proces legalizacije ozakonjenja, odnosno promjene vlasništva. Jer vi možete, niko neće vam srušiti kuću, a ne možete da raspolažete njom, ne možete da prodati. Ne možete staviti pod hipoteku. Ne možete faktički raspolagati njom. Da. Igor, stiglo je jedno pismo koje još uvek pristiže i uspio sam da pročitam dobar deo tog pisma i pitanja koje mi je pristiglo. Da li se često susrećete sa problemom razvoda i ono, ajde kažemo, što prati, nažalost, dobar broj tih razvoda. Imamo slučaj bračnog para sa dvoje maloletne dece, razvode se i problem stambenog prostora. Supruga smatra da bez obzira na to što su svađi, ima pravo na taj stambeni prostor i da je učestvovala u kupovini tog stana, ali jednostavno ne može da se vrati i ne živi, jer to sudski nije, jel da, sve proknjiženo, doneto rešenje, to je vaša zajednička imovina, možete da raspoložete, pretpostavljam da to tako ide, jer se stekla i ona je maltene sada privatno sa decom i ima problem finansijske prirode. Postoji li mogućnost da se vrati koristi taj stan ili ne? To je onako, kažem, prevod tog pisma koje nise čitu u celini. Što se toga tiče, postoji bračna tekovina, međutim, ovo što ću da kažem, neće biti uopšte ohrabrujuće za gospođu koja je postavila to pitanje. Ona ima pravo na deo bračne tekovine. Taj deo bračne tekovine može da bude isplaćen u novcu. Znači, ne je nužno da se ona vrati. Drugo, kada su u pitanju poremećeni međuljudski odnosi u bračnoj zajednici, ljudi koji dođu, apsolutno je nepreporučljivo da žive u istom prostoru. Zato što vrlo često dolazi do nasilja u porodici. Da li verbalnog ili fizičkog, apsolutno, koje god bilo, verujte, to je katastrofa živa, pogotovo kad su maloletna deca. Da li neko može da donese odluku Igore da ona, budući da su deca sa njom, nastavi da živi u tom stanu, a ona ode? Mora da imamo papire. Kako mora? Da vidimo papire kako je taj stan stečen tokom bračne zajednice. Ne može odluka odmeniti odgovor na to pitanje konkretno. Znači, ipak moramo dokumentaciju, pozovemo u pomoć. Tu je presuda suda. Tu je presuda suda i postoji nešto, ali ovde to nije bilo što ste vi pomenuli, mada to je, da vam kažem, privremeno rešenje, ukoliko ima nasilje u porodici, da se nasilnik izmesti iz boravišta, odnosno iz stana, do mesec dana, ali to je nešto što je privremena mera, tako da to apsolutno, mislim, u prvom naletu nešto pomaže, inače na duže staze to je besmislica. Dobro, idemo dalje, 018-415-0703, imamo vremena za eventualno još jedno pitanje. Hvala, dragi prijatelji, što nas gledate, pa jeste teška Igore problematika, čitao sam još neka pitanja koja se tiču tužbi pokretanje postupka za neispravnu robu, za robu koja se pokvarila i za reklamaciju koja nije uvažena. Tim problemom se bavi i Centar za zaštitu potrošača Forum, ali svakako pretpostavljam da neće biti pogrešno i ćete znati da pomognete ljudima koji sa tim problemom dođu kada plate recimo TV 90.000 dinara i očekuju full sliku i full priču, posle 3 meseca slike izbledi, dolazi do kvara, a onaj kome se žalimo ne želi da prihvati reklamaciju.
Ne zaboravite to pitanje, moramo jedno uživo da čujemo i time zaključujemo barem za sada, pa sledeći petka nastavljamo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, gospodine Stojanoviću. Drago mi je da nas gledate, izvolite, slušamo pitanje. Teo sam samo u vezi gospodine Igora, koje mu je sad radno vreme, pošto su velike vrućine, evo mislim da ne radi popodne, i gde se nalazi, u kojoj crkvi, kojih dana, to je prvo. A drugo pitanje koje sam teo da postavim, postoji li neki mehanizam, pošto smo u Poreskoj upravi podneli dokumentaciju o promeni vlasništva, isplaćen porez na apsolutna prava, sve živo isplaćeno i podneto u Poreskoj upravi. Umjesto da dobijemo na naše ime ove godine, to se zove poresko rješenje, mi smo ponovo dobili na ime starog vlasnika koji je preminuo, ali sve pomešano. I kvadratura, kvadratura kuće, i zemljišta. Znači, onaj koji radi, on je pomešao podatke novog vlasnika, starog dodavao. To je haos. Otišli smo u poresku upravo se žalimo. Oni su rekli, vi ćete na vaše ime da dobijete rješenje, ništa ne sekirajte, a ovo nek rešavaju naslednici, šta vas briga. Mislim, meni to ipak malo neprijatno, će to ipak da se pojavi negde. Ako se negde pojavi neko poresko rješenje, ono mora da se ispravi, jel tako? A ja pretpostavljam ste, što bi se reklo, poludili kad ste dobili rešenje. Sve uradite, platite taj 2% PDV, sve učinite, maltretirate se, da zamenite temena, da znate crnu na belo da je vaše, onda vam stigne tako rešenje, šok. Pa nije stvar u tome šok. Oni kažu, lepo kaže, vi ćete na vaše ime da dobijete, a na ime starog vlasnika šta vas briga? Ono što jeste, ja kad dobijem pravno na svoje ime, razumete? Šta me briga za neko tuđe ime? Ja sam novi vlasnik. Ali opet, ono ljudsko što kažu, ti će stari vlasnici i naslednici da imaju problema. Mislim, daj budimo ljudi. Razumete, s tim ljudima ja nemam nikakve sporove, to su stvarno korektni ljudi koji su mi izašli u susret. Lepo, lepo. Lepo da imate korektno, onda sigure. Čuli ste pitanje. Hvala vam puno, pozdravljam vas. Pa, ja bih zamolio gospodina da se čujemo telefonom i da dođe. Što se tiče vrućina, ja radim svaki dan. Međutim, s obzirom da je moj redovan posao kao pravnik eparhije Niške, a ako mi dozvolite, sad bih rekao da u nedelju ustoličenje novog vladike Arsenija, tako da do ponedeljka pravni centar Niš neće moći da funkcioniše zbog mojih obaveza na redovnom poslu. A što se tiče ovoga što je gospodin pomenuo, Srbija je predivna zemlja zato što ovde pokojnici plaćaju porez i glasaju na angro. Tako da je to čudo jedno živo. I kada vi dostavite umrlicu i dalje se dostavljaju rešenja, odnosno pozivi. Dobar jedinstveni informacioni sistem je ove nove. Po jeste čovjek kad umre, to je jedinstveni informacioni sistem, niko ne zna da je umro, pa može da glasa i da plaća porez. A ništa drugo ne može. Dobro. Dobro, ja bih... Tako da, verite... Znam da ste duhoviti, ali ovo nije ipak šala. Ovo je crni humor, verite. Znate koliko sam ja dopisa, smo pisali Poreskoj upravi, gde su dolazili ljudi sa izvodom iz matične knjige umrlih i sa rešenjem o nasleđivanju, gde oni apsolutno ne osporavaju poreski dug. Inače, ako dozvolite, rekao bih da poreski dug zastareva za 5 godina. Tako da to što Poreska uprava piše ljudima, za 5 godina je ono što može da im naplati prinudnim putem, ukoliko se slučajno ne desi ono što, nažalost, je vrlo česta pojava, da izvršitelji ne mogu da nađu nikoga na adresi kada treba da mu se uruči zaključak u izvršenju, na koga ima rok za žalbu od 5 dana, ali ga zato iz cuga nađu kad mu kažu sa policijom da će vam obio i stan i popisu imovinu. Zašto je to tako, to treba pitati izvršiti. E, dobro, 060, evo, sada mi kolega kaže, ako možemo da ponovim, ponovit ćemo još 2 puta, 060-14-1-1-1-8-0 je broj telefona Igora Milosavljevića i Pravnog centra Niš. Ajmo još jednom pravnički da odgovorimo na ono pitanje. Imamo robu kojom nismo zadovoljni, u servisu nam kažu sve je okej, nemate pravo na zamenu. Šta je validno? Prošle su 3 meseca. Šta da govorimo Goranu? Da vidimo ono kada je kupio garantni list.
Drugo, ja bih zaista zamolila naše sugrađane da pročitaju kada kupuju robu, garantni list, gde se nalazi najbliži ovlašćeni servis. Da li je ovlašćeni servis u Nišu ili se nalazi u Beogradu? Ako se nalazi u Beogradu, onda mogu da računaju bez, da će da ostanu bez televizora, frižidera ili bilo kog aparata jedno par meseci. Sa druge strane, vrlo je diskutabilno. Postoje neke informacije, mislim, koje sam saznao od ljudi koji su distributeri. Da ono što je vraćano po Beogradu, da se u licenciranim objektima prodaju u Nišu. Ne znam da li je to tako, ali znam jednu stvar, da postoje odgovorne kompanije koje kada ne mogu da poprave kvar, izdaju nove televizore, slučaj... Ne, ima svaka čast, ali oni su retki, vrlo retki. Međutim, Igore, postoji još nešto gore. Da postoji servis ovlašćeni za popravku televizora, ide u servisu, kaže, ljudi mi, ja ne, možda popravimo to. Ne znam šta mu je. Ja sam imao taj slučaj prošle godine, svi rekli, ne znam šta mu je. Rekli, malo bre, pa vi ste, znam te ljude, poznajemo se, gradski slušac se kaže. Kaže, ama Žiko, ne znam, vidi u Beograd i onako ti je istekla garancija. Nismo, pa rekao, a šta da se u garantnom roku pokvarilo? Pa kaže, ništa, i mi bismo tražili pomoć predstavnice. Dakle, ti ljudi u maloprodaji, velikoprodaji, te kompanije moraju da traže adekvatne servise koji mogu da ih prate, a ne reda radi servis. Ne, zakon treba da im nametne, ja se izvinjavam, molim vas, nemojte mi zameriti. Zakon treba da im nametne obavezu da u ovako velikim centrima, kao što je Niš, moraju da imaju servis. Šta ima se šalje za veliko? Ali servis, drugo, je kadar servis. Može... Ja kažem, imaju servis, ali vrlo često ja sam imao taj slučaj da serviseri nisu znali čemu se radi. Ma to što oni ne znaju o čemu se radi, to naučit će vremenom. Ali, da isto vreme, ako se vama pokvali televizor ili frižider, vi morate da imate zamenu za to. Igore, priču mora da prekinemo, jer nam čeka drugi gosti i drugi programski sadržaj 060-14-11-1180. Pozovite Igora, dogovorite se u nedelju ustoličenje novog episkopa Niškog Arsenija. Dakle, zbog obaveze neće moći, ali od ponedeljka dogovorite se, bit će sastanak i to. Drago mi je da je bilo interesovanje, to će biti i u buduće svakog petka praksa, ako Igor ima vremena i ako je saglasan. Vrlo rado. Zašto da ne? Mnogo lepe priča koje smo napravili, zaokružili, nekada vrlo malo fali da se problem reši, a Igor sa svojim saradnicima svakako to može i ostane neka banka u džepu.